uvrelim letnim danima, kada je vaše telo svakodnevno izloženo veoma visokim temperaturama, važno je da znate da prilagođenim i ispravnim režimom ishrane u velikoj meri možete uticati na to da ipak ostanete sveži i otporniji na vrućinu. Šta jesti, a šta piti na visokim temperaturama i može li nam hrana pomoći da se rashladimo? To su teme o kojima razgovaramo sa Tanjom Bakrač, ona je nutricionista. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajde, možete da vam pomognete. Evo, imali smo 30, danas ćemo imati 38 stepeni. Mnogi ljudi kažu, ja ne mogu ništa da jedem danas. A neki mogu da jedu po ceo dan, kao ja. Ništa mi ne smeta. Kako da pomognemo sebi? U vrelim letnim danima najbitnije je da biramo one namirnice koje ne opterećuju digestivni trakt i u tom smislu treba da se izbor svede na sveže voće i povrće, na kiselo mlečne proizvode, na kuvano meso i ribu, a od napitaka treba birati pre svega vodu. Zašto je to tako? Sveže voće i povrće u svom sastavu ima veliki sadržaj vode, što je jako bitno za rehidrataciju, odnosno nadoknadu tečnosti koja se gubi prilikom procesa znojenja. Takođe, prilikom znojenja gubimo i elektrolite, a voće i povrće sadrži dobar sastav minerala i u tom smislu jako dobra nadoknada upravo sa tim izborom tih elektrolita koji se izgube. Takođe, u njegov sastav ulaze vitamini, oligoelementi, elementi, biljna vlakna. Biljna vlakna su takođe značajne u pravilnoj ishrani jer imaju veliku apsorbujuću moć, apsorbuju neke štetne materije, te tako izbor povrća i voća učestvuje u aktivnoj detoksikaciji organizma. Koje preporučujete povrće i voće? Sezonsko? Sezonsko povrće i voće. I dobro ste pitanje postavili, da skrenemo pažnju gledalcima da je jako bitno da biramo voće i povrće sa ekološki čistih površina ili već, da kažem, sertifikovano organsko, ako smo u prilici da izaberemo tako, jer smo onda sigurni da nećemo unositi otrove i pesticide u naš organizam, a s druge strane moći ćemo upravo da upotrebimo koru koja je zapravo izvor biljnih vlakana u najvećem stepenu, o čijem smo benefitu na zdravlje upravo popričali. Dobro, ali s obzirom na to da je kriza, kako da sada ljudi koji ne mogu sebi da priušte kupe organsko? Kako poznaju neke ljude sa sela koji uzgajaju povrće i voće, onda je to bolji izbor nego neki drugi. Od ovih uvoznih. Organskih. Dobro, koju kombinaciju hrane biste vi preporučili? Posebno u vrelim letnim danima treba praviti pravilne kombinacije. Šta to znači? U jutarnjem periodu još je moguće kombinovati proteine i ugljene hidrate, jer naš enzimski sistem to donekle još podržava. Ali kako dan odmiče, te kombinacije treba da se izbegavaju iz razloga što se ugljeni hidrati vare, da kažem, u baznoj sredini, a proteini u kiseloj sredini. I kada se oba predstavnika nađu u jednom obroku, prosto za varanje ugljenih hidrata se izluče bazni sokovi, a za varanje mesa kiseli, pa onda jedni i drugi smanjuju dejstvo. Kiseli smanjuju dejstvo baznih, a bazni smanjuju dejstvo kiselih i onda prosto proces varanja se produžava. To može prouzrokovati razvijanje bakterija, oslobađanje njihovih toksina i to se ulazi u krvotok. Znači, hleb i meso nikako? Hleb i meso, hleb i krompir, hleb i leguminoze, odnosno grašak, pasulj i sl. Hleb i pirinač, odnosno meso i pirinač. Pa dobro, to je inače preporuka neka za ishranu, ne samo u vrelim danima, nego tokom cele godine. Tako je, da, posebno sad kad smo opterećeni tim klimatskim faktorom, bitno je da se pridržavamo tih uputstava. Ali postoji neko vreme u koje bi trebalo građane da jedu voće? Voće, pored ovoga sve što ste naveli kao benefite, sadrži i šećer takođe. Neko kaže ujutru, neko kaže oko pet. E, to je opet dobro pitanje u pravo vreme, jer posle upravo ove konstatacije da treba praviti, razdvajati proteine i ugljene hidrate, voće predstavlja izvor ugljenih hidrata i prosto ne sme da bude posle mesnog obroka. Taj termin treba da je najmanje 3 sata kako ne bi došlo do fermentacije, do truljenja proteina. I zato to treba izbeći. Znači, najbolje je udaljeno. Najbolje je, znači, ili sat vremena pre jela ili 3 sata posle obroka, posebno ako taj obrok sadrži proteinski sastojak. A kada govorimo o tečnosti, rekli ste malo pre da je najbolje da se pije voda, toga smo svi svesni. Međutim, nekako ljudi, posebno ova vrela doba, vole da popiju neko pivo, recimo, najviše vole da popiju pivo. Sad, da li je to štetno ili može bar jedno pivce dnevno?
E ovako, voda najbolje za rehidrataciju zato što ona količina koja se unese, ta se i izluči. Dobre su i mineralne vode zbog one nadoknade elektrolita koje smo spomenuli. A kada je alkohol u pitanju, on sa sobom povlači izvesnu količinu tečnosti više. Znači, nije ekvivalentna količina unetog alkohola, te unete tečnosti od one koje se izluči. A to se vodi dehidrataciji organizma, a što povećava na ovim temperaturama mogućnost od nastanka kolapsa, toplotnog udara. To svakako nije ideja. Znači, pivo ne osvežava, nego nas u stvari dehidrira. Tako je, tako je.